Данка Ілліч нещо предосетила. Девочиця се пред нестанак чудно понашала. Ево шта је стално тражила од родителя. Родителјима најтеже пада каде их син пита где му је сестрица која је највише била везана за бату. Мајка и отец Данке Ілліч, Ивана и Милош Ілліч су заједно говорили о кобном дану, 26. марту, када су остали без двогодишње ћерке Данке и дали су потресну исповест. Како су тада рекли, од свега им најтеже пада каде их син пита где му је сестрица која је највише била везана за бату. Данка је радознала девојчица, другачија од брата, али је незгодно да их поредим. Везана је за оца и за мајку. У последње време, пре ове трагедије је, на пример, када одемо код мојих и спустим је, одмах хтела да је подигнем и узмем у наручје, требала јој је та близкост. Иначе највише је везана за брата, трчала је за њим, али тог дана је отишла од њега и изговорила је Ивана спуштене главе. Данкин отац каже да је имао посебну везу са ћеркицом. Са обоје деце сам везан чврсто, али за Данку сам осећао некако већу приврженост, вољда зато што је ћеркица, тужно каже неутешни отац. Чека се подизање оптужнице. Више јавно тужилаштво у Зајачару наредило је нова вештачења у склопу истраги у случају нестака и убиста двогодишње Данке Ілліч против Срђана Јанковића и Дејана Драгијевића, како би се утврдило тачно време на снимцима са сигурносних камера изузетих са приватних кућа. Очекује се да ће оптужница против осумњичених бити подигнута, пошто је преостало мање од месец дана до истека рока за њено подизање. Полиција је из кућа Драгијевића и Јанковића однела ствари за које се сумњало да су могле да буду коришћене приликом убиства, а потом сакривања тела девојчице. Међу изузетим предметима су гардероба, обућа, тепих стаза, оруђе, алат, хладно оружје, моторна тестера, секира, два ножа за клање свиња. Нажалост, ни на једном анализираном предмету нису пронађени динг трагови Данке Ілліч. Prema nezvaničnim saznanjima, na motornoj testeri nisu pronađeni ni ljudski ni životinski biološki tragovi, dok su na noževima pronađeni samo tragovi životinske krvi. Na sekiri su, međutim, pronađeni tragovi krvi dve osobe, jednog osumnjičenog i njegovog rođaka. Također, na pantalonama jednog od uhapšenih pronađena je njegova krv, kao i krv koja je pronađena u službenom automobilu.